Dobar dan, dobro večer. Vi slušate emotivno-sekularni podcast Sleđa, svakodnevne teme uz kritičko razmišljanje. Vaši domaćini su Marko i Peđa. Danas je Dobro večer. 3. april 2023. godine i današnja tema je rođendanska epizoda. Danas se neko didio, je moj rođendan, ali je ipak tu. Tako je, to je najvažnije. Obaveze se ne zaboravljaju i ne zapuštaju, to Gledaoci su najbitniji. tako je. Da, prošli put smo govorili o mržnji na internetu i hteli smo da nastavimo, ali se desilo nešto interesantno, pa sam ja hteo malo da promenim temu. Mada ima veze, naravno, sa mržnjom, to je ima veze sa internetom. A tema je, ja bih to nazvao lakoverjem, ili nekad smo se, sećaš se kao klinci zezali, bilo na televizora, gde su ljudi bukvalno šta god se objavi, oni to uzimali zdravo za gotovo kao apsolutnu istinu. Međutim, to se danas proširilo na internet s razlikom da internet sadržaj nije pod kontrolom bilo kakvih urednika ili bukvalno bilo čega. Svako bukvalno može da napiše i lupi i kaže i šta god hoće. Tako se pre 2 dana digla, frka, da kažemo, na osnovu, naravno, kao i uvek, laži i neistine. Otkriveni su pored blizini onog mamuta, to je gde on bio, otkriveni su neki brodovi. I krenula je priča o tome kako su brodovi nađeni na nekoj dubini koja bi značila da su 70.000 godina stariji, nešto tako, 20 metara. Panonsko more, naravno, prastari Srbi i prvi preci. Amebe su ih napravile. I to je nemoguće, niko na svetu, svi muk, mi smo poslali kao informacija, oni isto da nam se jave, što ono kao. Gde je sada zapad? I ja naravno pitam ženu koja se time bavi, razumeš, koja je, mislim, arheologija je u krvi, razumeš, i kao, molim te, recimo šta se tu desilo, kaže, pa ništa posebno. Najstariji brod ili čamac šta beše je oko 2000 godina, a najmlađi su 15. i 16. vek, nađeni su na 8-9 metara dubine, a ne 20. I kada smo objavili, odmah su nas zvali, ne znam, iz Francuske i odavde oduševljeni novim otkrićem i zainteresovani da se uključe u projekat. Znači, bukvalno su sve slagali, ali tako da se, ide na emocije. Jeste, znaš, ovo kad si malo čas rekao da sve te sadržaje na internetu niko ne uređuje, to i jeste tačno i nije tačno. Gledajući prema količini, odnosno lavini besmislica koje se pojavljuju svakoga dana na internetu, čovjek bi rekao, pa ne, to je nemoguće da bilo ko to sistematski tako pušta. Međutim, postoje, naravno, ljudi čiji je, kako bih rekao, bukvalno su izabrali sebi za životni poziv da se bave teorijama zavere i da puštaju gomile budalaština. Problem sa tim je kao ono bacanje kamena u vodu kada se prave koncentrični krugovi. Bilo koja od tih gluposti koja se u jednom trenutku plasira, ona kreće da se širi u koncentričnim krugovima, usput se još nadodaje tu 300 čuda koje kakvih gluposti i svaka od tih priča koja ima neko zrno, puno, recimo, to treba čovjek da bude iskren, jel da, puno tih gluposti i teorije zavere su potekle sa zapada, odnosno iz Amerike. Amerika je jedna velika kolevka gomile budalaština. Međutim, kako te budalaštine se šire, pa pređu okean, onda kreće na dograđivanje, gde se prema svakom socijumu u koji naleti taj talas, nadogradi se nešto. Ta priča o tim brodovima, prastari brodovi, šta ja znam, to je praktično samo jedan od varijeteta raznoraznih priča o Noevoj barci, o džinovima od pre XY hiljada godina, o svemu i svačemu što u raznim, ja čak ne bih to nazvao kulturama, nego u subkulturama tih ljudi koji gaje teorije zavere, što se pojavljuje već decenijama unazad. Pojavljivalo bi se i duže, međutim internet nije, jel da, postojao duže. A ono kad kažeš sa televizije sadržaji su se, kad smo bili klinici, usvajali zdravo za gotovo. Pa da, ali ti ja smo odrasli u vremenu 2 TV kanala. I danas se uzima puno toga. Da.
I dan danas se puno toga uzima zdravo za gotovo, ali je ta zatrpanost medijskog prostora postala i zagušujuća i zaglušujuća sa druge strane. Plus internet. Tako da prostor za manipulacije je fenomenalan. Postoje timovi ljudi koji se bukvalno bave tom diseminacijom, širenjem gluposti i budalaština najgore moguće vrste. Neki od njih naravno imaju lukrativnu motivaciju, zarađuju naravno od toga. Ima raznih prodavaca što kažu snake oil salesman, a ima i ljudi koji jednostavno veruju u te stvari i to moramo da prihvatimo. Postoje ljudi sa kojima ti možeš da razgovaraš beskrajno dugo, oni naprosto veruju da je to tačno i ne možeš ih razuveriti apsolutno nikako. Tu dolazi, znači milion puta sam video identične primere, uvek dolazi do istih grešaka, znači ili ide argumentum ad ignorantiam, ili ide, pa najčešće ide pozivanje na argument iz neznanja, postoji problem nerazumevanja negacije. Znaš, kad ti dođeš kažeš, ali nema dokaza da je to tačno, šta god daje. Onda dolazi pitanje, dobro, a šta je drugo? Pa ne znam šta je drugo, ali mislim, ne moram da znam šta je da bih znao šta nije. Ako ne znaš šta je, onda je to. Znači, to je bukvalno isti onaj God of the Gaps. Znači, ako ne znaš šta je, onda su vanzemaljci. Ako ne znaš kako je, ne znam, onda je Bog, znaš. Mi smo se puno puta susretali sa tim, to je takođe deo, da kažem, tog globalnog problema. U velikom broju naših diskusija koje smo mi imali sa drugim ljudima iz te neke pozicije ateiste, od nas se očekivalo da mi objašnjavamo drugim ljudima evoluciju, da objašnjavamo teoriju velikog praska, da objašnjavamo praktično sve moguće naučne principe iz tog očekivanja da ako ne verujemo u čudesnost nekog nastanka ili nekog fenomena, onda smo mi sigurno ljudi koji moraju da su naučno potkovani na način da maltene kao profesori toga i toga objašnjavaju sve to. Ne mora da bude veliki broj stvari, najveći broj stvari zapravo u životu se razlučuje čistom logikom. Kada dođeš na taj teren, onda će kaže, logika, ti će mi kažeš, pa i ja sam mojom logikom došao do toga što ti ja pričam. Tu onda dolazimo onako na jedan prilično skliski i vadljivi teren gde ti ne možeš da se ubediš na neki razuman način sa tim ljudima. Ljudi imaju svoja predubeđenja, imaju potrebu da stvari koje im zvuče lepo usvajaju kao apsolutno istinite i kad ti kažeš, pa dobro, čim kažeš onog prvog trenutka, ali ja nisam, ne znam, profesor evolutivne biologije, pa da ja sad tebi objašnjavam svako ti znači ne znaš, gotovo, ćao. Tako da to je, mislim, vrlo onako pipavo. Uvek ćemo se vraćati na amigdalinu otmicu i kognitivnu disonancu, to uvek dolazi u igru, zato što onda kreće ono što smo isto pričali o debatama, onda više nije potraga za istinom, nego je onda borba, rat, da se održi sopstveni stav po svaku cenu. Sopstvena predrasuda, da. Da. Ono što ja volim da u tim situacijama uradim, ja postavim sledeći pitanje, to je sledeći eksperiment u obliku, recimo da imamo teglu i stavimo tri ping-pong loptice. I na jednoj napišemo -1, na drugoj 0, na trećoj 1. Ja izvučem lopticu i kažem, broj je recimo negativan. Da li znaš koju sam lopticu izvukao? Naravno da znaš, -1. Ali ako izvučem i kažem broj nije negativan, ne znaš koju sam lopticu izvukao. Jer onda, to je bukvalno paralela sa onim, ali to što ti kažeš nema dokaza da je to tačno, znači nije x. Pa šta je onda? Ako ne znaš šta je, onda mora... Ili ide odmah je 1, ako nije negativan, onda je 1. Ne, i 0 je takođe nije negativan. Znači imaš dve opcije, ne mora... I tu dolazi opet ono do ateizma, naš ateizam je 0. Znači, ne tvrdimo da nije, ali jednostavno ne prihvatamo da jeste jer nema dokaza. Znači, odbijamo jednu tvrdnju bez da moramo da tvrdimo suprotnu. Taj neki srednji deo, to nerazumevanje da odbijanje jednog ne znači tvrdnju da obavezno jeste drugo. Mogu da ne prihvatim jedno ni drugo, jer ako nemam dokaza, nemam razloga da prihvatim, razumeš?
To je ta rasprava, to je ta isto vrlo česta, vrlo neprijatna i nepotrebna rasprava kada se uđe sa tom početnom pretpostavkom. Mnogo volim taj izraz, vrlo ga onako često rabe, u bukvalnom smislu neki od naših sagovornika, vi ste bogoborci. Pa ne mogu biti bogoborac ako ne verujem da to nešto postoji. Bez uvrede, bez namere. Bez namere da se neko time uvredi. Ne, ali ja u to zaista ne verujem. I pogotovo što se uglavnom ispostavi kada kaže bogoborac, misli bukvalno na srpsko-pravoslavnu verziju judeo-hrišćanskog božanstva sa Bliskog istoka. Ne misli na Manitua, ne misli na Amaterasu, ne misli na, nemam pojma, na Tora, na Peruna ili tako nešto. Ne, misli na tog svog konkretnog. Kada kažeš, ali ja nisam bogoborac, ja ne verujem u to. I potpuno mi je jednako u tom nekom smislu, suštinskom, osim naravno činjenice da je u našoj zemlji najzastupljenija ta religija, pa češće pričamo o njoj, o toj verziji, ali nismo bogoborci, ne borimo se protiv nečega, nisam ni nemam pojma, ni ajde sad Thanosoborac ili tako nešto, za šta god da uzmeš iz popularne kulture ili bilo kog drugog dela mitologije. Teško je objasniti se sa ljudima. Što, nažalost, mislim, sad da, neću kažem nažalost, ali problem je što kada imamo tako 3 opcije gde je srednja, ne prihvatam jedno ili drugo, nemam razloga, bla bla, problem je što ta srednja pozicija zapravo efektivno te stavlja u ponašanje kao da je jedna od dve, kao da prihvataš jednu od dve, efektivno, iako to nije tačno. Na našem primeru, mi ne moramo da tvrdimo da Bog ne postoji, ali neprihvatanjem da postoji, mi efektivno živimo kao da, razumeš me, u suštini... Jest. Provodiš svoj život, trudiš se zapravo da provedeš svoj život bez, kako bih rekao, bez direktnog uticaja toga nečega u šta, zašta nema dokaza da postoji. Ne moraš reći ja ne verujem u njega, ne, nego jednostavno nema dokaza da postoji i moj život nije oblikovan na taj način. Tu je i ona takođe još jedna vrlo česta tema u tim diskusijama kada se neko uključi i kaže ma vi jedni i drugi nemate pojma, ja sam agnostik, ja sam bolji i od jednih i od drugih. I onda osobi objasniš da agnosticizam je odgovor na potpuno drugo pitanje, na pitanje gnosisa, znanja, znači znaš li ili ne znaš. I kada kažeš ono što čak i nekim našim, da kažem, istomišljenicima nije baš najjasnije, da mi nije da ne verujemo zato što smo nezamrzitelji ili bilo šta, ne, mi ne verujemo, ali u isto vreme i ne znamo. Ako smo dovoljno pošteni prema sami sebi, intelektualno pošteni, ako bi se pojavili dokazi, onda bismo rekli, ok, prihvatamo da postoji. Nismo vernici, zato što ne moraš više da veruješ, onda znaš da nešto postoji. Ali dok toga nema, ti si ateista, koji je u isto vreme i agnostik, kao što i teista je u isto vreme i agnostik. Veruje iako ne zna, mi ne verujemo, ali ne znamo i dalje. I to je potpuno ok. Taj neko ko će da kaže, pa da, ali ja sam nešto između, ali ono između koje je između, ali iznad vas, ne pije baš previše vodu, ti si pravio čak i one dijagrame koji pokazuju skupove i šta ja znam, da bude što vizuelnije, da bi se to što bolje objasnilo. To je jednostavnije, ali ne vredi. Ne pali, ali ne pali. A dobro, skupovi su komplikovana stvar, krugove koji se preklapaju. Izvinjam se što sam skrenuo temu na našu vodenicu, što se kaže, ali smo skrenuli sa internetu. Svakodnevica. Da. Ti si imao nešto vezano za mržnje. Ja ne bih da vadim one moje screenshotove. Prošli put smo najviše pričali o našim, da kažem, ličnim iskustvima u doživljavanju i proživljavanju mržnje koja se manifestuje na internetu, ali je problem naravno daleko širi od nas dvojice ili od nekog kruga ljudi u kome se mi krećemo ili ljudi sa kojima se mi družimo. Problem je postao mnogo institucionalniji i tekako se bavi onime što si isprva pričao o tome koliko je internet postao veliki i koliko svega toga ima na internetu. Internet podrazumeva i veoma veliko, široko polje na kome se pojavljuju u poslednje vreme nekako, kako da kažemo, kao u ciklusima istorijskim, sad se pojavljuju brojni desničari koji to nisu kao što neki ljudi doživljaju, to su kao neke primitivne grupacije. Ne, među njima ima i vrhunskih intelektualaca čiji je to ideološki pravac i koji vrlo lepo znaju da manipulišu ljudima. Na kraju krajeva,
uspeh svake ideologije, ideje ili pokreta u najvećoj meri zavisi od toga ko su ljudi koji su motivatori, ko su ljudi koji pokreću druge ljude. Pa i tu postoje ljudi koji populizmom, demagogijom, manipulacijom masama, obmanama koje si spomenuo, jednostavno manipulišu ljudima gde? Pa na internetu, zato što danas je svako nakačan na internet. Poneseš telefon sa sobom, na internetu si. Sve prisutan je. Na poslu, pa nakačen si na internet svakako. Kod kuće, nakačen si svakako na internet. I onda se tako šire i šire i šire te ideje, širi se uz njih i mržnja. Nekima od nas to deluje potpuno neverovatno da, ne znam, 100 godina nakon velikog skoka tih ideja koji su dovele na kraju krajeva i do vrhunskih užasa Holokausta i Drugog svetskog rata i užasa koji je naš narod isto preživeo, da se 100 godina kasnije pojavljuju ponovo vrlo slične ideje, vrlo slični pokreti i ono što je negde, ajde, da kažemo da okrenemo malo priču i na neki lični utisak, ono što je bolno za nas je što postoje ljudi koji potiču iz našeg društva, iz naše sredine, iz našeg naroda koji to prihvataju i kad ono kaže kao, pa da, znaš, ali nije problem nacionalizam, nije problem patriotizam, ne kaže, on je bukvalno šovinista, nacista. Kako možeš da budeš Srbin i da budeš nacista? Čoveče. Jedan od naroda koji je u nekom svom proseku ili procentu među najstradalnijim u tom smislu u Drugom svetskom ratu, koliko je nastradao od nacizma i ti sad širiš te neke ideje, ti si naciji, ti, ne znam, zihajluješ po ulicama i tako dalje. Šta je sa ljudima? Znači, šta je sa ljudima? Da li je moguće da se mržnja tako lako prima i da je zaista lakše biti na taj način udaren u bukvalnom smislu, nego jednostavno biti priseban, koristiti elementarnu logiku i ne baviti se tim stvarima? Biti priseban, koristiti logiku je napor, čoveče. Pa izgleda jeste. Ja sam dugo bio u uverenju, negde još uvek želim da verujem, da je lakše biti priseban i pristojan, a da bi bio agresivan na taj način, da bi se ponašao na taj način ekstremno, da je za to potreban dodatni napor. Ponekad me stvarnost demantuje, ali dalje želim da verujem da nekako smo svi isprva podešeni tako da budemo ipak kako treba, da nas je i evolucija malo onako prilagodila tome da se ponašamo društveno, odgovorno, empatično i tako dalje. Ali onda vidiš neke pojave gde malo te demantuju. Pa, ko je beše to objasnio? Shermer? False positive, false negative. Kad u savani šum u žbunu imaš dve opcije. Ili da odmah pomisliš da je opasnost i pobegneš, ili da pomisliš da nije opasnost i pobegneš. Ne, kako već, da pomisliš da nije opasnost ili da ćeš da istražiš ili ne. Ako si pomislio da nije opasnost, istražio i nije opasnost, super, bio si u pravu, okej. Ali ako si pomislio da nije opasnost, a bio je tigar, pa. A ako si pomislio da jeste opasnost i pobegao, i ako nije bio tigar, opet si preživeo, tome je cela poenta. Tako da su oni koji su prebrzo donosili zaključke i bežali, bili ti koji prežive, a oni koji su imali, da kažemo, naučni pogled na svet oko sebe... I bukvalno čačkali mečku, da. Tako da smo mi svi potomci ovih prvih, ovih što su bežali. Mada imaš i čitav društveni fenomen i hajde da kažemo tendencija i pokret i sve ostalo, kad već pričamo o tim ljudima koji mogu da budu uzori za logično razmišljanje, imamo i Popera sa tolerancijom netolerancije koja se očas posla otme kontroli, gde je on imao onu raniju ideju i opis toga kako su se nacisti zapatili izvorno, što je u potpunosti primenjivo na bilo koje doba, na bilo koju epohu, pa na kraju krajeva i sada. Posle Drugog svetskog rata i posle te katastrofe totalne, čitav svet, Evropa posebno, prošlo je kroz jedan vrlo lep period širenja sloboda. I u tim slobodama 60-ih i 70-ih negde se, što namerno, što spontano, svakako to su bile nove generacije ljudi, pomalo su se zaboravljali ti neki užasi u potrebi ljudi da žive lep i normalan život. Onda se došlo do tog nekog verovatno zasićenja ili kako već idu, ti ciklusi istorije, i od 90-ih na ovamo imamo ponovo porast
tih nekih desnih strujenja, da tako kažem, koje nisu se univerzalno primjela, naravno ne u celom svetu, ali eto tako izbiju ponekad sa gotovo identičnom retorikom kako je bila pre 100 godina i sad kao, pa kako ljudi, zar ponovo? Pa kako? Tako što je društvo bilo tolerantno prema tome, tako što je uvek bilo svaka ideja ima pravo da se, ne mogu sad reći propagira, ali da se iskaže, svako ima pravo da misli šta hoće i kako hoće, okej. Ali onog trenutka kada pređeš granicu svoje slobode da iskažeš svoju ideju, zamisao i sve ostalo i da tom svojom slobodom počneš da ugrožavaš tuđu slobodu, tu bi trebalo da se institucionalno Znaš šta je stavi tu problem? rampa, ali teško. Ta ideja da svima treba odobriti da kažu, to jest da ne treba cenzurisati ideje, je ispravna. Treba pustiti da svako kaže svoje, međutim ono što tu fali i ono što je tu pogrešno implementirano, da kažemo, je da se tu na neki način podrazumeva nedavanje kritike. Da. Ako me razumeš, znači, Da. da, okej je da svako kaže šta misli, ali ne i da mi svi ćutimo na to. Tu je problem. To se pretvorilo u ne samo okej je da kažu, nego onda nije okej da ti objasniš zašto je to pogrešno. Jer ti onda time njega ili nju napadaš. Ili njih. Ti njih napadaš. Što je budalaština. Dok je u isto vreme okej da oni svojim idejama, retorikom i svime, pa čak i fizički, napadaju druge, jer za Boga oni tako manifestuju svoju, ideologiju i sve, to je tako. Tu se izgubila, mnogo se razmazala ta granica šta je dopustivo. Kada u jednom trenutku sve postane dopušteno, onda će isplivati najekstremnije ideje kao najjače, kao one koje se najbeskrupuloznije bore za sebe i za svoj opstanak. Pristojnost će da ostane negde na dnu. Ja i dalje sam 100% siguran da je ubedljiva većina u svim društvima, većina pristojnih ljudi, samo što su oni, nažalost, uglavnom vrlo tihi. Oni su uglavnom oni koji će se povući, nekada kažu neću u to blato da idem. Da, to jeste dobar opis, ali dok nećeš, dok se ti povlačiš, neko drugi će da se progura tu i onda će on zaista da te drži u pravom blatu. Što je možda i najmanje što mogu da urade. I ono što je neverovatno, ljudi su da kažem, najsavršenija biće u smislu intelekta i svega ostalog, a opet ponavljamo te krugove stalno i stalno i stalno. Svaki put se naravno, i zbog razvoja tehnologije i svega ostalog, neki novi užasi se pojavljuju koji su gori nego neki prethodni i kao da nikada ne naučimo dovoljno tu lekciju, nego ponavljamo greške koje se ponavljaju. Bio sam više puta u toj situaciji na da kažemo, žurkama, seljikama, druženjima, gde neko lupi neku tešku glupost i ja krenem da objašnjavam zašto je sve to pogrešno i bukvalno vidim kako svi koji se ne slažu obavezno sa glupostima koje su lupljene, čak i nekoliko za koje znam sigurno da se ne slažu, su okrenuti i stavom i ponašanjem fizičkim signalima protiv mene. Znači, ne sviđa im se to što ja objašnjavam kako zapravo jeste, jer ono u fazonu, znači, time ja tu osobu ugrožavam ili joj branim da ima svoje mišljenje. Da. To je jedna od omiljenih rečenica. Zašto mi zabranjuješ da razmišljam kako radim? Pa ne mogu da ti zabranim. Imam ja pravo na svoje mišljenje. Jeste, potpuno je neprikosnoveno pravo, iskreno nemam ništa protiv, svako može da misli šta god hoće, ali onoga trenutka kada ti zagovaraš da to tvoje mišljenje postane na bilo koji način obavezujuće za bilo koga drugog, tu smo onda prešli te neke granice. Ako iznosiš neki stav na javnom mestu, takozvanom javnom, da kažemo, forumu, jeli? Jeste. Onda moraš da budeš spreman i na, ne mora obavezno bude suprotno mišljenje, ali da neko dovodi taj tvoj stav barem u pitanje, ako ništa drugo, ali bukvalno se očekuje da kad neko nešto kaže da je to tu kraj. To je moje mišljenje i svima da ćutite i da prihvatite, čak i ako je katastrofalno glupo ili možda čak i opasno, ne samo po mene, nego i po druge, ne, to je moje mišljenje. Problem je često u tome što veliki broj tih neosnovanih mišljenja se iznose
bez bilo kakve pozadine, bez bilo kakvog utemeljenja i bilo čega drugog. I ti onda osjetiš potrebu da to objasniš. Objašnjenje vrlo često ume da bude suvoparno, dosadno i dugačko. Onda će ljudi da kažu, ma daj čoveče, šta smaraš? Pa samo je rekao šta misliš, šta sad ti moraš tu usiti na crevca, na kraju krajeva sad ti meni to objašnjavaš pola sata, nešto čovek je rekao samo za minut. To je isto ono što smo već ranije pričali, za svaku izgovorenu glupost treba ti nesrazmerno više vremena da je pobiješ. A negde osjećaš da imaš tu potrebu. Mislim, možeš možda nekada, da kažem, da se namerno suzdržiš ili bilo šta, ali sa druge strane, kome se čini time usluga? Znaš, eventualno nekom, kako bih rekao, društvenoj konvenciji o tome, aj nemoj da budeš party breaker, samo u tom smislu. Eto, da. Ali, da se razumemo, naravno da i ti i ja imamo ponekad razumevanja prema ljudima koji su nam bliski, pa ne moraš nužno da se raspravljaš sa svakom od tih osoba. Postoji naravno mogućnost da toj nekoj osobi kažeš kasnije, pa slušaj, ovo što si rekao ili rekla nije tako, ne treba tako i šta ja znam. Ali znaš, opet i tu je pitanje da li je to pragmatično povlačenje, da li je to ok, da li ti onda sebe suzbijaš, znaš, ako taj neko ima pravo da kaže što hoće... Ja u startu mi kažem da nije, ne slažem se sa tim u startu, ali uopšte, ne slažem se sa cenzurom, jer to je po meni cenzura, ja onda moram da ćutim, čak i da nisam u pravu. Znači, poenta je da suprotstavimo stavove, da vidimo šta jeste zapravo istina, ajmo to da vidimo, a ne odmah, znaš, odmah emocije, odmah to je moje mišljenje, neću, znaš, uvek je, emocije su postale mnogo važnije nego istina, nego činjenica. Jeste, uvredljivost. Jeste, večita uvredljivost. Safe space na fakultetima i ostale gluposti, mislim. I dolazi do toga da, znaš, ljudi dolaze na moj YouTube kanal da mi pridikuju o sadržaju. Ne sjećam se da sam te hvatao za glavu i gurao te u ekran da gledaš moj kanal. Mislim, klikneš i na nekom drugom si video. Znaš, nisam te zvao telefonom da ti pričam. Nisam ti ušao u kuću i počeo... Sam kod sebe u svojoj kući nešto kažem, tebi smeta. Ako ti smeta, slušaj nešto drugo, imaš milion opcija, bar na internetu. Pa to smo prošli i na ovim našim stranicama i grupama, kada neko kaže, jao, kako su sadržaji bez veze. Pa dobro, čekaj, ne moraš da budeš tu ili doprinesi svojim sadržajem ili bilo šta. Znaš, ako smo, ne znam, administrator ili uređujemo neku stranicu ili neku grupu ili tako nešto, pa nismo tu da ispunjavamo želje u tom smislu. To je samo u bukvalnom smislu administriranje, ali ne upravljanje, nužno upravljanje sadržajem. To treba da bude open space u tom nekom smislu, da možeš da kažeš nešto šta hoćeš i kako hoćeš. Ali teško je dopreti na taj način i objasniti. Nažalost. Ali imam pravo na svoje mišljenje, da. I imaš, da, naravno, to... Negde, znaš, negde se malo izbija i oružje iz ruku onog trenutka kad kažeš da, dobro, znači, stvarno imaš, mislim, bukvalno nemam ništa protiv toga što imaš svoje mišljenje, ali imam i ja. Pa to, ja uvek idem na to, čekaj, dobro, ja nemam, znaš, ja imam pravo da izrazim svoje mišljenje, dobro, a ja nemam, znaš, ne razumem taj neki odnos ja, samo ja, znaš, a i ne znam. Ja sam rekao i to je onda kraj. Da, pa bukvalno to, niko ne sme da dovodi moje mišljenje u pitanje, a kamoli da dokaže da to mišljenje nije ispravno ili na neki način štetno, jer time ugrožava moje pravo na mišljenje. Osim što ne. Znaš, mislim... I to je to vrtenje beskrajno u krug sa neprestanom temom uvredljivosti. Znači, sve je razlog da ljudi budu uvređeni. Bilo šta da postaviš, bilo šta da prokomentarišeš, uvek će se pronaći neko ko je time uvređen. Video snimci, što si trepnuo ovako? Zašto namerno nosiš tu i takvu majicu ili košulju? Aha, namerno si to uradio ovde, namerno si to rekao baš na taj način, prepoznao sam ja šta hoćeš. Ko hoće da se uvredi, naći razlog u bilo čemu. To je jednostavno tako. I slažem se da je jeste potpuno ispravno kada kažeš da je uvredljivo samo na strani onoga ko želi da bude uvređen. Ali razumem da je ljudima i teško to da prihvate. Svi smo mi, jel da, i emotivni. Ja prihvatam, znaš, često
nema smisla da se uopšte tvrdi da je nešto uvredljivo. To da stavimo na stranu. Da. Ja prihvatam da postoji nešto što je nekome uvredljivo. Ajde da kažemo, prvo tu postoji problem da li se uopšte, mislim, znaš, subjektivna je kategorija, znači ono što je tebi uvredljivo ne mora da bude meni i obrnuto. Jeste. Znači, prvo tu imamo problem, ali hajde da čak i da se dogovorim, da recimo ti i ja sada o nečemu raspravljamo i ne slažemo se. Da se dogovorimo da sam ja tebi rekao nešto što je uvredljivo. Čak se recimo i ja slažem da je to uvredljivo. I tada je to nebitno. Prvo što je bitno je da li je to što sam rekao ispravno, to jest istinito ili nije. Ako nije, hajde da dođemo do toga argumentima, činjenicama, ne, uvredio si me, razumeš? Jer ti mi ništa nisi rekao, ok, dobro, uvredio sam te, ali i dalje je istina, i dalje, znaš, ako nije istina, ja ću se izviniti, ili ću, znaš, promeniti, ili bla, bla, ako jeste istina... To se, zato što se to koristi uglavnom ili za skretanje teme onog trenutka kada se... Za prekid diskusije, za skretanje teme. Kada se potroši argumentacija ili kada nije ni postojala argumentacija, to je idealan način da se tema prekine i to na taj način da osoba koja tvrdi da je uvređena na neki način izlazi kao pobednik ili kvazi pobednik iz te diskusije, jer eto, sve se to završilo tako što si ti mene na kraju zapravo uvredio, jer nisam ja taj bez argumenta, nego ti. Da. Što bi rekao Fry, so fucking what? You insulted. So what? Sve je dovoljan razlog za uvredljivost, sve se pretvorilo u to, iako naravno ne sporimo da postoje sagovornici na mrežama, čija jedina svrha i jeste iritiranje i provociranje onih drugih namernim nekorišćenjem bilo kakve argumentacije. Namena se zanemaruje. Ja prihvatam, to je, ne samo prihvatam, svestan sam da neke stvari koje sam govorio u nekim snimcima i koje danas možda govorim i zastupam, mogu nekima da budu uvredljive. To je sasvim po meni normalno. Kao što je Dennett rekao, ne postoji način da nekome kažeš da je proveo ceo život u zabludi. Ne postoji lep način da nekome, znaš. Neke stvari će jednostavno uvek biti nekim ljudima uvredljive. To je sasvim normalno. Poenta je da li ti nešto što jeste uvredljivo govoriš sa namerom da bi tog nekog uvredio. I sa isključivom namerom, da. Da bi provocirao, znaš, ili zaista pokušavaš da objasniš nešto i da ukažeš na nešto. Pa čak i kad je to, razumeš, uvredljivo. Mislim, ne znam kako sa tim da se borim, iskreno uvek pokušavam to da objasnim. Pa nikako. Kad se neko uvredi, to je kraj razgovora. Nikako, zato što je to jednostavno deo naše prirode, deo emotivnosti, deo evolutivnog razvoja i ta vrsta zaštitnog mehanizma, da se povučeš, a u stvari da odskočiš, da probaš da odskočiš, povučeš se u tobožnju uvredljivost, da bi se postavio iznad tog nekog i kažeš, pa da, ali ja sam ipak na kraju bolji od tebe, jer ti si mene uvredio, ali kako sam te uvredio? A sad kao i ne znaš kako si me uvredio, jeli? Znači, to je onda još gore. Da. Ne vredi, znaš, ne možeš pobediti ljudsku prirodu. Na kraju možda i ne treba da je pobedimo, na kraju krajeva ne bi bilo interesantno, jel da se služimo samo isključivo logikom, da smo baš samo vulkanci, ne bi ni to bilo najidealnije, ali u nekom smislu, znaš, posle puno godina na mrežama, u nekom trenutku odustaneš od velikog dela takvih diskusija, počneš te stvari da posmatraš malo onako i anegdotalno, ali bile su faze u našim ranim internet danima kada smo mnogo, što kaže ljudi, gubili život na takve potpuno isprazne diskusije. Potrošiš sate i sate da se s nekim objašnjavaš i ne dođeš apsolutno ni do čega na kraju. Na kraju samo dođeš do toga, do onog goluba i šahovske table i ništa drugo. Elem, pošto smo prešli vreme, ja ću ti pokažem moj novi bokal. A vi ste slušali emotivno-sekularni podcast Sleđa. Svakodnevne teme uz kritičko razmišljanje i slušajte nas svakog ponedeljka u 8 na sleđa.com. I da najavimo samo sledeće, pa dobre 2 nedelje, pričat ćemo zaista o sekularnim temama, bavit ćemo se Uskrsom koji dolazi prvo za zapadne hrišćane sledeće nedelje, a onda za
2 sedmice dolazi i za pravoslavne, pa ćemo eto pričati o tome. Trudit ćemo se da ne budemo uvredljivi, nego da pričamo o simpatičnim aspektima praznika. Tako je, samo o tucanju i jajima. Tako je.